posula paljbu po Vladimiru Tomoviću. Nakon Miljane Kulić i Marija Kulić je poželela da sazna od Dragane Mitar šta radi u sobi za izolaciju sa Vladimirom Tomovićem. Šta radite tamo u izolaciju, pitala ju je Marija. Pričamo, svako spava na svojoj strani, odgovorila je Dragana Mitar. Tako i treba, o čemu pričati, upitala ju je Kulićka. Pa ništa, dobro jutro, laku noć. Ja Vladimiru pričam kako stoje stvari napolju, nije znao neke stvari, neće da se meša. Znao je on sve, rekla je Marija. Kako sve ovo izgledalo, pogledajte u video prilogu koji se nalazi na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Mi vas pitamo da iskomentarišete situaciju Dragane Mitar, Vladimira Tomovića, Edisa Fedića i to na čijoj ste strani. Da li ste na strani Edisa Fedića, Dragane Mitar ili Vladimira Tomovića. Sve to komentarišite tamo dole u komentar sekciji i pretplatite se na naš YouTube kanal.